Moje poznanstvo sa mojom prijateljicom Ivanom iz udruženja Dobro Vila. Došli smo do toga, znamo da u mesnoj zajednici Rasnik ima puno siromašne dece i onda smo se dogovorili kad već postoje mogućnosti za to. Naravno, ona mi je u tome mnogo pomogla, ja se ovom prilikom želim da se puno, puno zahvalim. Tako da smo obezbedili 50 paketića za najugroženiju decu u mesnoj zajednici Rasnik. Ovaj cilj je akcije sasvim slučajan, znači da se pomogu oni koji su najsiromašniji, znamo kako su vremena, još i oni koji su najsiromašniji, to nam je bio cilj bar koliko toliko da im pomogu. Ja se nadam i ja sam uvijek za to i uvijek ću vremena da izdvojim i da ću svoj maksimum da u tome istrajem i da organizujem još ovakvih akcija, naravno, u saradnji sa mojom prijateljicom Ivanom.